Suteli tebe da ubacim. Moram da to iz sisa ispala kroz ove lipice. Kako majice? A nema već dobra, meni sviđa. Da, ovaj... On je trebao da uđe, ako ja ne uđem, da uđe kao ovi svi ostane. E, nisi ovi što su ulazili. Nadežda i tako to. Ja sad kad neću, onda on ušao i uradio mi ono što uradio. A zamisli da si ti ušla i da si ti se smola s nekim? Pa ne bi to sigurno... Ja sigurno, mislim kako smijem. Ne, da je on tu. Sigurno bi se neko zakačio za tebe. Sigurno bi se neki frajer zakačio za tebe. A ne bi, da je slobodan tu, sigurno se niko ne bi zakačio. Ne, tu da je on tu, ali da si ti sama prva ušla. Da sam sama prva ušla, naravno da bi se zakačio neko za mene, da to znam, ali... Naravno da bi ti zavela nekog šabana papana. Ali ja ništa ne radim, nema da ložite me, brate, ja ništa ne radim. Ja, ti sve... Znači, ako neko ovde... Ti znaš da se namestiš kad sedneš na fotelju, kad sediš za stolom, ti...